Ovoga jutra predstavit ćemo devojku koja ima nekoliko talenata u sebi. Ona je inače iz Beograda, ima 20 godina, talentovana je za muziku, ali i književnost, voli da čita bajke, gleda i onake Disneyevih crtanih filmova, pa se možda baš tu krije razlog zašto je do sada objavila dve knjige bajki. Osvajala je brojna odličija na muzičkim scenama širom sveta. Ovo je njen portret koji je sama naslikala. Ja sam Milica Opačić, student sam druge godine Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu na smeru klavir u klasi profesora Nenada Radića. Bavim se i pisanjem pored muzike, objavila sam dve knjige, Beskrajna čuda 2015. i Grad Vilenjaka 2022. Ti potičeš iz jedne od naših uglednih umetničkih porodica, porodica Opačić. Da li je neko možda uticao na tebe da se baviš muzikom i pisanjem? Umetnost jeste moje opredeljenje od malih nogu, ali niko nije uticao na to čime ću se baviti u smislu pritiska, mada jeste u smislu uzora. Tako da, moj tata je pisac i mislim da me je to na neki način možda i nesvesno podstaklo da i sama krenem tim stopama. Naučila sam da pišem oba pisma mnogo pre osnovne škole, tako što sam prvo zapamtila slova koje se pišu isto i u ćirilici i u latinici. Eto, u jednom periodu mi je pisanje bilo kao neka vrsta igre, kao vrsta jutarnje gimnastike. Dok mama i tata piju kafu, ja ispišem neku priču i potrošim pola sveske, pošto su to bila ogromna slova dečji rukopis, ali eto, tako je to sve počelo. A što se muzike tiče, ne potičem iz muzičke porodice, ali kod nas se pored dečjih pesmica koje sam rado pevala, slušala i klasična muzika, tako da sam prvo naučila da razlikujem diskove klasične muzike po njihovoj boji. Naprimjer, crveni disk Moris Ravel, a kasnije sam povezala kompozitore sa jednim njihovim najpoznatijim delom. Šta pronalaziš u bajkama? Pa zapravo je jako bitno da dobro pobeđuje i to mi se sviđa. Zapravo u mojim bajkama stoji ta neka želja za boljim svetom, ali uticali su i crtani filmovi dosta. Ko su glavni junaci u tvojim bajkama? Vilenjaci, princeze, drvoseče čak u trećoj bajci. Šta oni rade, protiv koga se oni to bore da stignu do dobra? A bore se protiv različitih neprijatelja, da u gradu, u njihovom mestu gde žive vlada ljubav, sloga, sve se završi pozitivno. U muzici si mnogo toga iskazala, osvajajući blistava odličija na međunarodnim takmičenjima. Takmičenja su propratna stvar u toku školovanja. Takmičila sam se u disciplini klavir solo, solfeđo, hor i kamerna muzika, a jedno od najdražih takmičenja su mi Ivan Rijavec u Sloveniji, to je međunarodno takmičenje, bilo mi je prvo u inostranstvu, pa mi je zbog toga i najdraže. Zatim online takmičenje Franz Liszt u Španiji, za koje sam dobila treću nagradu u kategoriji od 18 do 32 godine. Bilo bi lepo i da nam kažeš naslove svojih dela ako neko od naših mlađih slušalaca želi da ih potraži u nekoj od biblioteka. Beskrajna čuda, Grad Vilenjaka, Flauta gospođe Motiveje, Rezbarko i Šaljivko. To su nazivi bajki. Šta je to što dalje planiraš? Da li će pisanje i muzika i dalje biti isprepletani? Što se tiče planova, oni su više na muzičkom polju i usmereni su ka završavanju studija, a na polju književnosti imam nešto što je više u domenu želje, da moji junaci ožive na sceni nekog dečijeg pozorišta. Tako zbori Milica Opačić, od koje tek očekujemo velika dela.